junaci su pokoreni, dom je dole. Tragovi su pometeni, noć se vraća. Zovem se Slobodan Boban Vujanović, odlikovan sam ordenom rada sa srebrnim vencem i jedan sam od retkih živih svedoka kako je policija nekada radila na rasvetljavanju ubistava i silovanja. Košutnjak, šuma u srcu Beograda, sneg koji ga je prekrio, stvorio je idiličnu atmosferu na radost dece i odraslih. Završili smo još jednu uspešnu godinu, mislim da smo zaslužili malo da se poslužimo, da proslavimo. Hvala načelniče, bravo! Bravo načelniče! A evo imamo, boga mi, sneg, pravi novogodišnji veko, lud! U centralnoj policijskoj stanici, tačnije u odeljenju za najteža krivična dela, vlada praznična atmosfera. Međutim, ne zadugo. Upusto! Za upotrebu je unutra. Svebno zastupno, načelniče. Da vežbate malo kod kuće. Da, malo da zaboravimo. Ovo je glavni poklon od celog kolektiva. Izvolite. Baš smo se potrudili. Tako je, tako je. Za kućnu upotrebu. Telefonski poziv koji će uslediti vratit će ih u surovu realnost njihovog posla. Lep poklon, lep. Ne, dobro da vežbate. Nego reći mi su. Krvni seksualno, izvolite. Ej, ljudi, tiši. Kada? Gde? U redu. Imamo ubistvo na Košutnjaku. Ajmo.
Javljaju mi i meni i mojim kolegama da je telo pronađeno. Dolazimo svi tamo da vidimo čemu se radi. Košutnjak je najveći beogradski park, dakle, na opštini Čukarica, šumoviti deo. Mnogo posetilaca tamo ima i leti i zimi. Iako je blizu, relativno blizu centra Beograda, ipak je to šuma i veliki je prostor i naravno da ima i neosvetljenih delova. Ta vremlada devojka. Devojka je ležala prekrivena sa snegom, a oko vrata imala maramu koja je bila zategnuta. Došao je doktor i konstatovao da je devojka zadavljena sa maramom, da je silovana i konstatovao je da je lež tu najmanje dva dana. Znali se ko je? Ne, nemamo ništa, nema dokumenta nikakvih, ništa nema. Šta je to? Ovo je jedino što sam našao u džepu njenom, pantalonama. Prilikom pretresa njene garderobe pronađena je jedna ceduljica gde je bila oznaka fotografske radnje sa Bulevara Revolucije i broj. Jeste primetili možda još neko tu u blizini da je trčao, recimo, ili da je tu... Ne, nisam nikoga primetio. Jedino što istražitelji do sada znaju je da je žrtva starosti između 17 i 20 godina. A da li će ovaj jedini trag dovesti do njenog identiteta? I inspektori su odmah po obavljenom uviđaju počeli da pretražuju baze podataka u kojima se nalaze nestale osobe, ne bi li možda našli neku sličnost sa devojkom koja je pronađena na Košutnjaku. Imamo li nešto o njoj? Apsolutno ništa. Hteli su u bazi podataka jednostavno da provere da možda se ne radi o osobi čiji je nestanak već prijavljen, da neko od rodbine nije prijavio već njen nestanak. Žrtva je definitivno zadavljena. Predmet je, znači, najverovatnije ona marama što smo je našli u okolini. Njena marama? Da, da. Pružala je otpor, došlo, bila je, znači, borbe. I dok inspektori pokušavaju da otkriju identitet zadavljene devojke na Košutnjaku, stotinak kilometara dalje, u oblasti Homoljskih planina, počinje nova drama. Halo? Policija? Dežurna služba je dobila obaveštenje od meštanina okolnog sela da je, krećući se poljem u blizini sela, naišao, to jest pronašao leš odraslog muškarca. Zdravo, ovci. Zdravo. Rutinski, znači, postupak u tom slučaju da se oformi ekipa u sastavu tužilac, forenzičar, operativni radnik. Dobar dan. I lekar, obducent, stručnjak kao deo ekipe za izlazak na lice mesta. Scena je bila jeziva, muškarac prerezanog vrata, krvi je bilo svuda po snegu tuda okolo. Pregledom leša bez nekog pomeranja, upadljive su bile povrede u predelu vrata, što bi narodski rečnikom bilo rečeno da je bio zaklon. Pa šetao sam šumom i naišao na leš. Pozvao policiju i to je to. Ništa više nisi vidio? Ne. Ogradili smo jedan širi teren, obzirom da nismo znali na što ćemo sve da naiđemo. Nije bilo nekih
tragova sa strane da je telo možda doneto od vozila, da je vučeno i tako dalje. Tako da neka prva informacija bila da se možda događaj i odvio ili tu ili u nekoj baš neposrednoj blizini, što nije baš neko mesto gde bi se neki ljudi susretali i tako dalje. Telo nije bilo uložen neki veliki trud da bude sakriveno. Lokacija je nezgodna zbog toga zato što u blizini tu nema kuća, jednostavno. Najbliže selo je odatle udaljeno 2-3 km. I taj lokalni put je slabo prometan. Dakle, odmah se postavilo pitanje da li će biti svedoka i da li bi neko uopšte na taj način mogao da pomogne istrazi. Nisu pronađena nikakva dokumenta, nikakav novac, ništa od predmeta koji bi mogli da se iskoriste za identifikaciju. Praksa je inače da inspektor koji će obrađivati predmet, biti nosilac od obrađivanja predmeta, prisustvuje obdukciji, tako da pored obdukcionog nalaza koji na kraju usledi, ima živu komunikaciju u toku same obdukcije sa lekarom obducentom, jer tad dobija informacije koje možda nisu toliko važne za sam obdukcijni pisani nalaz, ali su važne za operativni rad. Uzrok smrti je, znači, zaklad. Da, ali kako je to izvršeno? Smrt je nastupila usled vrlo profesionalnog povređivanja, što je moglo da ukaže na to da je možda i izvršilac iz takve neke sredine, znači pripadnik neko ko je prošao vojnu ili neku policijsku diverzantsku obuku. Profesionalac, jel? A šta je to? Tetovaža neka? Na levoj podlaktici nalazio se tetovaž, jako mali, uređen od nestručnog lica, je se videlo da je ta boja nekako razlivena, tu je bilo i nekih oštećenja kože, verovatno nekim prethodnim povredama. Pravo ti kažem, deluje mi je kao da je neka grupa u pitanju... Vojska. Ali je to ukazivalo otprilike na to da je to možda pripadnost određenoj vojnoj formaciji, možda nekoj jedinici. Nismo mogli da identifikujemo da li je bilo u pitanju neko slovo, broj. Bilo je prilično onako, da kažem, razlivene te neke boje. I muskulatura jasno ukazuje da se radilo o nekom koji je bio jako fizički sposoban, spreman i tako dalje. Na koži su pronađeni brojni tragovi, odnosno ožiljci, koji su bili takve prirode da su poticali ili od metke ili možda od nekih gelera. Tako da je to neko koji je bio ranije više puta ranjavan i više puta učesnik nekih najverovatnije ratnih, odnosno vojnih sukoba. Znači, vojska. Hvala ti. Vidimo se. Evo, čem. Naravno da je urađena fotografija toaletiranog leša, da se, znači, prvo se leš dovede u neko stanje da liči za života tog čoveka. Ta fotografija je onako kružila. Mi smo to poslali, naravno, i centrali MUP-u, u smislu tome da se po celoj Srbiji vidi da li možda ima, da li možda ima neki granični prelazak, možda boravio negde. To je takva jednostavna situacija da je alarmirana. Alarmiran je MUP, znači u smislu tome da se ne bavi samo lokalna policija tim problemom. Dva ubistva sa NN izvršiocima, ali i sa nepoznatim žrtvama. Na inspektorima je sada zadatak da prvo otkriju identitete ubijenog čoveka na Homoljskim planinama i devojke na Košutnjaku. Prošlo je dva dana od kako je u snegu otkriveno beživotno telo mlade devojke. Inspektori su ponovo na mestu ubistva na Košutnjaku. Nema ovde kamera. Pa nema, nikad ih nije ni bilo. Ništa, evo, daj. Ajde. Naravno, policija se mnogo puta vraćala na samo mesto zločina. Proveravali su da im nešto nije promaklo, da li ima možda nekih novih svedoka, da li ima kamera tu, da li mogu da dođu do neke nove informacije. Vidiš ti koliko je ovo daleko od staze? Da, ona je sigurno dovučena tu. Tu nije ubijena. Sigurno. Da. Nego sneg je bio, zato nisu ni mogli da pronađu trag.
Košutnjak kao izletište i park poznat je i po voajerima kojih tamo ima, ali nažalost među njima ima i agresivnih ljudi. Pokrivali smo teren, ali bilo nekoliko puta napad na parove koji dođu u Košutnjak, parkiraju kola i tada bi obično rašomonci prilazili kolima i gledali šta ovo dvoje radi. Pravili smo razne zamke, kolega i koleginica kao izigravaju ljubavni par, ali su bili pod našim budnim okom. To, je to on? Stani, stani, policija! To je policija! Lukaj se, leć, stani! Diži se gore, diži se gore! Ajde! Vodi ga, vodi ga, zbaci ga. Ruki iza leđa, ruki iza leđa! Nekoliko takvih je privedeno, ali nisu uspjeli da dokažu jednostavno da su umešani na bilo koji način u zločin. Inspektori u potrazi za identitetom žrtve sada provjeravaju jedini trag, ceduljicu fotografske radnje pronađenu u džepu nesrećne devojke. Nikakvi dokumenata ne bilo, samo taj papirić sa brojem i imenom fotografa i fotografske radnje. I jedan od kolega je otišao u fotografsku radnju. Dobar dan. Dobar dan. Izvolite. Inspektor Novaković, je li ovo iz vaše radnje? Da, jeste. Samo da pogledam. Ovo je film bio na razvijenju. Samo trenutno da pogledam da li je gotov. U redu. Izvolite, gotovo je. Jel znate ovu devojku? Ne. A da znate možda kada je dolazila, koje vreme? Ne, možda pre nekoliko dana. Uzeću ovo kao dokaz. Hvala vam. Prijetno. Prijetno. Tako su slike raspoređene po svim stanicama milicije na teritoriji grada Beograda i svaki od naših inspektora, mojih kolega iz krvnih delikata, dobio je po fotografiju i dobio je svako zadatak i određenu teritoriju koju treba da pregleda i da vidi da li neko tu devojku sa slike poznaje. Dobro večer, niste možda vidjeli ovu devojku? Nisam. Sigurno? Sigurno. Ni? Evo dan smo lutali, obilazili stanove, kuće, obilazili prolaznike koji su da prolazili, pokazivali sliku, ali nje se niko nije sećao. I dok inspektori u Beogradu i dalje pokušavaju da otkriju ime zadavljene devojke sa istim problemom, susreće se i njihov kolega Miodrag Gajić. Prvi pravac istrage dolazi iz obdukcijske sale. Imali smo pred sobom telo pokojnika koji je verovatno za života bio ratni veteran, bilo da je pripadao nekoj vojsci ili policiji. Imali smo pred sobom osobu koja je u različitim vremenskim intervalima ranjavana, što će reći da je učesnik možda i više ratnih sukoba, posle kojih se oporavlja i vraća na isti ili drugi. I imali smo nasilnu smrt prouzrokovanu tako da je sam izvršilac verovatno vrlo sličan bio žrtvi. Što će reći da i on verovatno bio možda ne veteran, ali neko koji je prošao obuku za eliminaciju neprijatelja na ratištima i svakako ne u mirnodopskim uslovima. To su, kad se spoje takvi podaci, veoma važni jer mogu da ukažu na to da su se onda možda oni i poznavali, da su možda bili na ratištu na suprotnim stranama. U
U jednom trenutku, dakle, pojavila se potreba da proverimo da li u okruženju postoje ratni veterani, profesionalci koji su došli sa iskustvom sa ratišta i koji su prošli određenu obuku da bi išli na to ratište. Došli smo do nekog okvirnog podatka da postoje neke tri, možda četiri osobe koje su u nekim stanjima možda kad popiju i tako da je pričale neka svoja iskustva, pa se to sa javnim pogovaranjem onako od usta do usta nekako, eto, uvek taj podatak kad se interesno završi u policiji. Mislim da je jedan po povratku sa ratišta otvorio Airsoft klub, drugi je bio lovac, bavio se lovom, a treći je radio kao obezbeđenje neke pevačice. Dobroveče, jel si spremna za nastup? Spremna za moju publiku uvek. U to nismo ni sumnjali, ogroman je broj ljudi ovde, da li imaš tremu? Nemam tremu uvek. Krenuli smo sa praćenjem njihovih komunikacija, sa praćenjem njihovih kretanja, sa praćenjem sa kime se druže. Dobar dan. Inspektor Ači. Morate da pođete sa nama u policiju na jedan informativni rad. Što? Objasnit ću vam usput. Molim vas, krenite. Svi su imali neke povrede, svi su imali neke te fizičke traume iz ratišta. Svi su bili sposobni da ubiju. Jednostavno, od njih trojice, ako ne računamo ovog koji se tukao pa imao to u evidenciji, nije mogao da se nešto posebno neko od njih izdvoji. Da li znate zašto ste ovde? Ne znam. Nemam pojma. Ne, ali vas molim da požurite, jer imam puno posla. Gde ste bili u ponedeljak ujutru? Bio sam sa klijentom u Bosni. U klubu. Spremao sam team building za jednu veliku kompaniju. Bio sam u lovačkom društvu, spremali smo oružje za sledeći vikend. Da li ste videli ovog čoveka? Ne. Pokazali njima fotografija i oni su se izjasnili da ne znaju, da ga nikad nisu videli. Od njih trojice jedan je čak i kod nas prolazio kroz prekršajne i krivične evidencije u smislu tome da bi učesnik nekih tuča tu. Posle brojnih provera, kako alibijah, tako i drugih evidencijalnih i operativnih na terenu, mogli smo da zaključimo da njih kao izvršioce treba eliminisati, da oni jednostavno nisu imali ni potrebu, ni motiv, ni kontakt sa tom nekom, još uvek NN osobom. Ne, ona je 100% neki fotomodel. Ne, to je evidentno. Pogledaj. Ne, moramo se brzo rastrčati po modnim studijima. Bravo. Tako. Znate li ovu devojku? Ana. On je pogledao, kaže, to je ta i ta. Sarađujemo dosta često. A što pitate? Ubijena je. A radi se o 17-godišnjoj Ani, devojci pred kojom je bila uspešna karijera fotomodela. Ćao svima, ja sam Ana, imam 17 godina, iz Beograda sam, bavim se modelingom, obožavam muziku i volim život. Vidimo se. A da li imala nekih problema u poslednje vreme? Ne da sam ja znala. Prestala smo da se družimo. S kim se ona to posle družila? O, imala je neko novo društvo. A znate li gde je živjela? Pa, koliko ja znam, negde tamo u Železniku, koliko znam. I evo vam jedna adresa. Mi smo krenuli na adresu u Železniku. Kad jedan mladi se život ugasi, onda to jako stresno, žao je, trebao je da živi, a njega više nema. I to treba saopštiti roditeljima. Dobar dan. Dobar dan. Mi smo inspektori iz policije. Radi se o vašoj čerki. Mnogo je lakše uraditi uviđaj i rešiti slučaj i biti pored leša, nego porodicu
obavestiti da toga koga su čekali da dođe više nema među živima. Šokirani roditelji ispričali su inspektorima da je devojka bila dobra, vredna, pažljiva, ali da se događalo da ponekad odsustvuje od kuće. Dobili su podatke da je ona bila devojka koja ode po 3 dana od kuće, nikom ne govori ni gde je, ni šta je, ni o čemu se radi. Također, roditelji nisu znali ko bi mogao da nanese zlo njihovoj ćerki. Inspektori, naravno, uz odobrenje njenih roditelja, provjeravaju i pretražuju njenu sobu. Inspektor Gajić danima obilazi okolna sela koja se nalaze u blizini mesta zločina gde je pronađeno telo svirepo ubijenog čoveka. U nekom trenutku operativnog rada došli smo do saznanja da po okolnim selima postoji veći broj stranih državljana koji rade na pomaganju po domaćinstvima obavljajući teške poslove, pa smo se onda fokusirali praktično na tu strukturu, sa namerom da identifikujemo pokojnog, ali ako je moguće da među njima možda pronađemo i izvršioca. Dobar dan. Da niste videli ovo, gospodine? Nisam. Dobro, doviđenja. Doviđenja. Spajanje njegovih šaka je ukazivalo na to da se bavio nekim težim fizičkim radom, što se uklapalo sa verzijom da je možda tu obavljao to cepanje drva koje je bilo jako traženo u domaćinstvima. Znate li ovog čoveka? Nisam.
Da, znam ga. Tako su došli do jednog nadničara, ispostavilo se da je on Rus, pokazali su mu fotografiju i on se iznenadio, rekao da prepozna i da se radi isto o Rusu, da zna ko je taj čovjek, da su čak bili u vojsci zajedno, da su služili zajedno, da su bili zajedno na ratištu i rekao, evo imam, šta, ja imam nešto i da vam pokažem. Evo, to je ta slika koja se nalazi u moje jedinice. On kod sebe ima fotografiju svoje jedinice sa ratišta, na koje su oni tada služili, da kažem, zajedno ili kako se već to kaže. Za svakog od njih ima i zna nadimak. Ispostavlja se da je pokojnik zapravo bio starešina, komandir te neke male jedinice koja je recimo imala možda 10 ili 12 ljudi, što ukazuje, a i on je to onda objasnio, da se radilo diverzantskoj jedinici, o specijalno obučenim ljudima za razne stvari. Kako da bi paralelna formacija u Rusiji, da smo obučeni za razne stvari, razne. Od njega saznajemo da je pokojnik, dakle, bio starešina te jedinice, da je bio prek čovjek, da je često u stanju alkoholisanosti umeo da izda naređenje koje možda nisu se svi sa tim slagali, jer bi to možda pojedinca izložilo smrtnoj opasnosti, tako da sve ukupno nije zasluživao neko posebno poštovanje uz obavezu da su naravno morali da poštuju hijerarhiju i vojni red. Znaš da je ubijen u Srbiji? U Srbiji? Da. Nisam ni znao da je on. Rus je iznenadio time da je jedan od njegovih saboraca uopšte bio u Srbiji, a kamoli tako blizu. Oni su maltene radili u selu do sela. Izvoj. Slika sa 12 vojnika, među kojima je i žrtva, sada je glavni trag. Inspektori posebnom metodom izvlače likove sa fotografije. Da li je neko od njih odgovoran za jezivu smrt na Homoljskim planinama? Preko MUP-a se raspisuje potraga za svim ovim licima, znači svim ovim fotografijama. Tako da praktično cela Srbija u nekom roku od 24 sata bila obaveštena da se traže lica koja su na svakoj pojedinačnoj fotografiji. Znači nije puštena ova kolektivna urad, nego ova obrađena pojedinačno. Upravo ovakav način potrage urodio je plodom. Na oko 200 km dalje u policijskoj stanici u Knjaževcu, jedan meštanin iz sela podno Stare planine uočava slike. Ja znam ovog čoveka. Nekoliko dana po raspisivanju potrage za svim licima, sa drugog kraja Srbije dobijamo informaciju da je neko od meštana u policiji rekao da je jedan od ovih sa fotografija bio kod njega i radio kod njega. Kažete da pozivate ovog čovjeka? Da, znam ga, radio je kod mene. Dobra informacija, obavlja se razgovor sa tim čovjekom. Taj meštanin je rekao policiji da je u pitanju Rus, što se savršeno uklapalo, jer je i žrtva bio Rus. Također je rekao da je tu došao, kod njega da je došao pre 5-6 dana, što se također poklapalo i sa vremenom ubistva, i oni su naravno pomislili da se upravo tu i sakrio posle zločina. Pa kod vas sada? Ne. Nema ga već 2 dana. Dešava se da je on podao zahtev za dozvolu za lovačku pušku i u tom nekom povodu toga je policija praktično otišla kod njega da obavi provere i tako dalje na kućnu adresu. Ispostavlja se da taj nestaje upravo od trenutka kada je policija patrola išla zarad vršenja provere. Logika kaže da je se verovatno taj neko uz paniče uplašio
U svakom slučaju, od tog trenutka ga nema, ništa nije ukrao, ništa nije nikakvu štetu, ali jednostavno je nestao. I to je dobra indicija i ozbiljna indicija da se radi o izvršiocu. Radi se o licu koje raspolaže posebnim veštinama, o licu koje je sigurno osposobljeno za preživljavanje, o licu koje nema šta da izgubi i možda bude jako opasno na slučajnog, opasno za slučajnog prolaznika. To traži baš stručnu intervenciju i stručno postupanje specijalnih jedinica MUP-a kakvim, hvala Bogu, raspolažemo. Toliko bio dobro obučen da se krije, da se danima krio, iako mu je policija bila za petama. Ipak u jednom trenutku upao je u obruč i tada je ukrao neke sanke. Prilikom lišavanja slobode, kod njega je pronađen i jedan vojnički nož, onako ozbiljan nož, višenamenski,
i forenzičari su uspeli da u korenu drške praktično pronađu neke mikrotragove. Radilo se znači na uklapanju da li je to krv od, od pokojnika. Dobijam informaciju da to jest, da postoji dovoljno poklapanja. Zanimljivo je i to da je njegov ratni nadimak upravo bio po tom nožu. Hajde, reci mi, što si ga čoveče bio? Osjeća pravda. Radio sam puno slučaja ubistava sa nepoznatim izvršiocima. Međutim, ovo je baš jedna filmska priča. Znači, neverovatan splet događaja i okolnosti, ajde nazvat ćemo slučajnosti. Kako je sudbina isprala svoju mrežu oko dvojice bivših vojnika, gde ih je razdvojila i kako ih je posle ponovo spojila? Šta je motiv ubistva? Znači, radilo se o dva profesionalna i profesionalno obučena vojnika koji su na jednom od ratišta nekom bili u jedinici, čak je jedan pokojnik bio starešina ovom drugom. Obojica svakako vrhunski obučeni, verujem, obojica i hrabri. Izvršilac ispričao brojne neke situacije u kojima je on stavljan u životnu opasnost, a po njemu bez nekog posebnog razloga, možda taktički ili strategijski loše, iz kojih su nekako izlazili sve do jedne konkretne situacije gde je on praktično dobio od, u ovom slučaju, pokojnog naređenje da osvoji praktično i pozicionira se na nekom brdu, što je po njemu bilo tehnički nemoguće. On saopštava sada pokojnom da ga praktično šalje u smrt i kaže mu, ja ću naređenje da izvršim, ali ako ovo preživim, ti nećeš da preživiš naš sledeći susret. Sam Bog ga spasao da ostane živ na nekom tamo ratištu. Ko zna kojim putevima, dolazi u Srbiju, radi nadničarske poslove. A onda, slučajno, u jednom malom mestu, uoči svog ličnog zlotvora, nekog koga je on smatrao za neprijatelja u smislu da je to izdao komandu gde on trebalo da pogine. I pobudi se u njemu to obećanje da ako se već sretnu, a nevjerojatno je da su se sreli, treba da izvrši osvetu. Ovaj ga prati da bi locirao gde on boravi, gde živi, gde radi. Za sve to vreme ovaj to ne zna. Praktično pravi zasedu. Pravi zasedu na tom putu.
Kazuj moje ime. Kazuj moje ime. Ja mislim da ne postoji matematička varijanta izračunavanja verovatnoće da se dva Rusa koja su ratovali za svoju zemlju kao saborci, obučavani kao surovi profesionalci, sukobe na ratištu protiv zajedničkog neprijatelja, da ih to razdvoji, da obojica prežive, da se godinama posle toga sretnu u Srbiji na 20-30 km u nekim selima gde rade iste poslove i vodete u tom trenutku zaista promašene živote sa nekom valjda željom da bude bolje. U svakom slučaju, to je potpuno jedna filmska priča koja zvuči nestvarno.